Javno preduzeće za izgradnju u opštine Gornji Milanovac u 2020. godini je ostvarilo zapažene poslovne uspehe kroz izvršenje poverenih poslova od strane osnivača na održavanju komunalne infrastrukture, kao i kroz poslove upravljanja javnim parkiralištima. Svi znamo kako je bila teška godina, imali smo COVID-19, pandemiju i zaista je bila teška za posao. Međutim, mi smo vrlo uspešno odradili, čas smo program rada izvršili sa 100%, a poslovne prihode smo ostvarili sa 99,7%, što je zaista za svaku pohvalu. Zatim imali smo daleko manje realizovane rashode, što upravo i dovodi do ostvarivanja značajne dobiti. Mi smo u 2020. godini ostvarili dobit od 9 miliona i 700.000 dinara. Po odluci osnivača mi imamo obavezu da 50% dobiti vratimo osnivaču. Međutim, na naš zahtev koji smo uputili nedavno predsedniku, evo videli ste na veću, da je to prihvaćeno i da su ta sredstva odobrena nama. Mi imamo nameru i cilj da za ta sredstva kupimo mehanizaciju i da povećamo naše kapacitete u narednim godinama. Za modernizaciju kapaciteta preduzeća, odnosno nabavku osnovnih sredstava, prošle godine je izdvojeno 19 miliona i 600 hiljada dinara, pa je rad unapređen kupovinom kamiona, posipača soli, raonika, tarupa, traktorske prikolice, kosačice i druge potrebne mehanizacije. Želim javno ovim putem da se zahvalim svim zaposlenim u javnom preduzeću za izgradnju iz razloga što ja ne bih mogao taj uspeh da postignem sam, na vrlo korektnom, odgovornom, posvećenom i kvalitetnom radu. Prema završnom računu, ukupan prihod javnog preduzeća za izgradnju u 2020. godini iznosi 110 miliona 479.000 dinara, dok je vrednost rashoda 100 miliona 738.000 dinara. Cilj je da se trend uspešnog poslovanja održi i u budućem periodu, kao i da se nastavi sa ulaganjima u poboljšanje kvaliteta rada.